Na ovim prostorima vino se proizvodilo prema nekim predanjima još od 12. veka, mada postoje i neki tragovi koji upućuju celu priču o vinovoj lozi u još dalju istoriju. Marija Miletić-Simić, vlasnica vinograda i vinarije Miletić, s ponosom ističe činjenicu da je još njen čukundeda po završetku poljoprivredne škole krajem 19. veka postavio temelje te porodične tradicije. Bavio se i kalemarstvom, što je bilo značajno za širenje površina u to vreme, a svako iz potonjih generacija je dao veći ili manji doprinos da se vinogradarstvo i vinarstvo održi u porodici sve do danas. Na jedan viši nivo, shodno standardima u tehnologiji proizvodnje, vinariju podižu naša sagovornica, koja je specijalizirala tehnologiju proizvodnje vina, i njen suprug, inače lekar po struci, nakon odluke da odu iz Beograda. Ja sam odrasla ovde i on je iz ovog kraja, tako da kažem, ovo je naš kraj. Ja sam uvek imala tu neku želju da nastavim celu ovu porodičnu priču, čak i izbor fakulteta je bio taj sa ciljem da želim da uplovim u te vode. Nije tada vinarstvo još uvek bilo u takvom razvoju kako je danas, bilo je, da kažem, mnogo teže i bilo je teže možda meni kao ženi da uopšte uđem u tu priču, naročito što je onda sledio i period rađanja dece, podizanja porodice i tako, ali sad sa ove vremenske distance mislim da smo napravili najbolji izbor. U poduhvatu podizanja vinarije Miletić i njenog opremanja korišćena su sredstva koje je država opredelila za vinogradare i vinare, što je u periodu investiranja za svakog preduzetnika značajna podrška. Puno mi je značilo, naročito u tom nekom početku i kod podizanja ove vinograda i kasnije u kupovini opreme, tako da to nam je bio veliki vetar u leđa. Sigurno smo ubrzali razvoj zahvaljujući tim podsticajima i mislim da treba država još više da ulaže da bi prosto sva ova brda okitili sa vinogradima i da je to jedan veliki potencijal u stvari Srbije. Pa danas imamo 12 hektara vinograda i veliki akcenat smo davali na uopšte podizanje zasada, na izbor terena vinograda, na izbor sorti. Sve stare zasade smo uglavnom obnovili, tako da danas je, da kažem, imamo internacionalne sorte kao što su Merlot, Cabernet Sauvignon, Chardonnay Sauvignon Belli, ali smo se okrenuli domaćim sortama, tako da smo zasadili dosta tamjanike. Ove godine smo podigli jedan vinograd Prokupca, tako da se sve više i okrećemo domaćim sortama. U ponudi imamo 5 vina, 3 bela, to su Tamjanika, Chardonnay i Sauvignon Belli, roze koji je kupaža Merlot, Cabernet Sauvignon i Hamburga i 2 crvena barikirana vina, Merlot i Cabernet Sauvignon. Sva crvena vina nam odležavaju u bariku i minimum 3 godine odležavaju da bi krenula da puštamo na tržište. Ove bela vina se prodaju kao mlađa vina, svežija vina, tako da eto, to je za sada naša paleta. U planu je Prokupac kada stigne da to bude još jedno vino i imamo jedan zasad Rizlinga Rajnskog. Ovde je nekada bilo dosta Rizlinga Rajnskog na ovom terenu, koji smo dosta iskrčili, menjali sortiment, ali smo ostavili jedan vinograd gde hoćemo da i to vino uvrstimo u našu paletu proizvoda. Ova godina je dobro počela. Pitanje je koliko su baš bile dobre one ekstremne vrućine tokom leta i zahlađenje sa obilnom kišom krajem avgusta, ali bi stabilan septembar svakako doprineo kvalitetu grožđa. U zavisnosti od godine produkcija se kreće od 30 do 50 hiljada litara, što je negde na polovini projektovanih kapaciteta vinarije. Pre svega mi smo izuzetna vinarska zemlja u smislu da ono što nam priroda dala i vinari su dosta energije uložili da se osavremeni proizvodnja, da idemo u korak sa svetom, tako da na svim svetskim, kao što ste rekli, međunarodnim takmičenjima naše vina dobijaju jako visoke nagrade i negde želimo da kao zemlja budemo
prepoznati kao vinska zemlja, što nije lako i dug je put i potrebno je dosta godina. Mislimo da je dosta je urađeno da se podigne i nivo i kvalitet vina u Srbiji. Tako da i potrošnja srpskog vina sve veća kod nas. Mi smo u startu imali tri, da kažem, pravca razvoja. Prvo smo hteli da imamo dobru sirovinu od koga ćemo da pravimo dobro vino. Onda smo puno ulagali u proizvodnju i ovaj treći segment na koji sad najviše radimo jeste razvoj turizma. I mislim da prosto ove predele treba ljudima pokazati i da uživaju u tako da mislimo da ima veliki potencijal i to je negde način kako da promovišemo i našu opštinu i neke možda druge delatnosti ovde recimo je Oparić poznati po najnom slikarstvu, po pčelarstvu, imamo manastire u okruženju, crkve, u Opariću se nalazi jedina pravoslavna crkva čijeg ktitora Aleksandar Karađorđević i tako jedna velika istorija se ovde nalazi i jedan veliki turistički potencijal koji još uvek, nažalost, nije iskorišćen. Upravo u želji da se cela priča razvija i u pravcu turizma, izgrađen je jedan objekat u samom vinogradu, jer je poseban doživljaj kada se vino degustira u okruženju gde je i nastalo. Radimo degustacionu salu, imaćemo i par apartmana, tako da to je eto, u cilju razvoja turizma, naravno koracima najbržim što možemo da radimo, gledat ćemo da to se privede kraju. U planu je da se zaokruži priča sa tržištem koje je sada u najvećoj meri u centralnoj Srbiji i Beogradu, ali je kuriozitet da su vina iz Oparića stigla igrom slučaja i do Japana. To je bila priča da je ljudi koji su držali prodajne objekte u Tokiju, su želeli da izvezu srpska vina i došli su do palete naših vina i izabrali jedno od vina koje je njima privuklo pažnju i tako je to krenulo sve spontano, ništa nametljivo i ništa ciljeno, ali... I oni su bili zadovoljni, mi smo bili zadovoljni saradnjom, tako da i u tom trenutku to je krenulo još 2010. godine, smo bili jedne od retkih proizvoda koji su uopšte izvozio za jednu tako daleku zemlju. Vinarija Miletić je već ponela priznanje u kategoriji crvenih vina kao i jednog specifičnog rozea, ali da ne bi samo pričali, najbolje je da se poseti ovaj kraj, obiđe kulturno-istorijska baština Levča, a ono što je iznedrilo ovo podneblje proba, a gde nego u samoj vinariji.